Dobroveče, poštovani gledalci. Naravno, nemojte se bojati, nije to nikakav problem sa vašom slikom na ekranu. To je mali trik našeg snimatelja. Rekao dobroveče i dobrodošli na zajedničko druženje u sledećih 59 minuta. Jana ćemo vam se, naravno, Jana ćemo vam večeras predstaviti zanimljive priloge, stvari koje su se događale krajem januara i polovinom januara, kao i početkom februara, koje možda niste imali prilike da vidite. A, naravno, bit će tu i dobre muzike i mnogo toga što je zanimljivo za sve vas. Dobro večer, dragi naši gledalci. Hvala što ste uključili našu emisiju. Guten Abend, liebe Zuschauer. Vielen Dank, dass Sie heute wieder eingeschaltet haben. Tako, a sada kažemo da ćete pogledati prilog sa proslave Svetog Save, u organizaciji Jugoslovenske dopunske škole pod dirigentskom palicom, ako mogu tako da kažem, profesorke Emilije Lazić i profesorke Mile Bursać, koje su saradnje sa Srpskom pravoslavnom crkvom kao i svake godine organizovala ovu već tradicionalnu manifestaciju, a koja se održava u Pinnebergu. Sie sehen jetzt einige Bilder von der Feier in der Pinneberger Sporthalle anlässlich des Feiertages des Heiligen Savo. Prijatelji, pomaže vam Bog i dobro veče. Želim sa malim zakašnjenjem da vas pozdravim i da vam poželim srećan i blagosloven današnji naš veliki praznik, praznik škole i praznik crkve, naš dragi praznik, posvećen našem najvećem učitelju i prosvetitelju Svetom Savi. Danas smo, kao što to dolikuje, kao što potrebuje, odslužili svetu službu u čast i spomen ovome svetitelju i pomolili se Gospodu Bogu pre svega za zdravlje i za blagoslov ove dečice i svih nas. Naša dobra deca na čelu sa svojim vrednim profesoricama, gospođom Emilijom i gospođom Milkom, pripremili su i danas u prostoriji naše crkve, odnosno u sali ispod crkve, izveli jedan veoma lep i bogat program, odnosno izveli jedan divan recital. Večeras ćemo, deca su ipak umorna i nisu svi došli ovde, samo jedan deo tog prelepog repertoara koji su oni prikazali izvesti ovdje. U nastavku, odnosno posle njih, nastupit će naša folklorna grupa Ju Mladost, koja će s jednim divnim spletom igara uveseliti, odnosno uveličati naše večerašnje, odnosno naše današnje slavlje. Ja vas molim za malo pažnje i da sa umiljenjem i sa pažnjom saslušamo nekoliko naših dobrih dečaka i devojčica koji su se potrudili i naučili ovo što su naučili. Hvala. Ko udara tako pozno u dubini noćnog mira na kapiji zatvorenoj Svetogorskog manastira? Ko je dobro carsko čedo u ponoći nošeš nam i nevolja donela te u naš tihi skromni stan? Već je prošlo davno veče i nema se ponoć hvata. Sedi oci, kaluđeri, otvorte mi teška vrata. Svetlosti mi duša hoće, a otpora slabe noge. Zorica Minić, interpretator, ako mogu tako da kažem, srpskih izvornih pesama, jedan od retkih interpretatora čistog glasa, dobre vokacije i jedna od, ako mogu tako da kažem, šarmantnih žena na jugoslovenskoj estradi. Uvek raspoložena da se druži sa novinarima i da je bude lepo u društvu onih koji vole njenu pesmu. Zorica, kakvi su utisci o Hamburgu, pošto prvi put nisi? Pre svega, ja bih pozdravila vas. Velika mi je čast i zadovoljstvo da po prvi put budem gost na televiziji Dobra zemlja, inače jedinoj srpskoj televiziji u Nemačkoj. Drago mi je, čula sam priču kako ste se izborili za ovu televiziju, to je vrlo pohvalno i drago mi je da mogu da se obratim vašim gledaocima
Ja sam se trudila i svoju karijeru podredila očuvanju tradicionalne srpske pesme i nažalost možda i ostala lokalna pevačica. Pa to bar niste, koliko ja znam. Ima vas na satelitu. U redu, međutim, zarad toga što se trudim da negujem zaista lepu srpsku pesmu, to je nekako svih ovih godina bilo u drugom planu. Ja očekujem da će se to promeniti, jer na mojim živim nastupima, kao večeras u Hamburgu, na ovoj prelepoj zabavi, narod je prosto željan lepe srpske pesme. Koliko je teško biti kvalitetan pevač u današnjem vremenu? Jedno interesantno pitanje, pevači ne vole na njega da odgovore, ali interesuje me šta vi kažete na to. Pa moje merilo je oduvek bilo jedino kvalitet. Sve što sam ja postigla u svojoj karijeri, postigla sam svojim kvalitetom, verovala sam u sebe i trudim se samo svojim radom i kvalitetom da jednostavno da vaspitavam naš narod u duhu prave pesme, jer ja mislim da je srpska tradicionalna pesma naše najveće kulturno blago. Ako čovek izgubi svoju pesmu, izgubio je svoj identitet, sebe kao biće nacionalno, a to je vrlo važno. Zašto se stideti lepe naše pesme? To je ono po čemu se mi razlikujemo u stvari od ostalih nacija. To treba da afirmišemo. Lako ćemo se mi uklopiti i primiti sve one dobre stvari od drugih naroda, ali svoju pesmu mi se po njoj razlikujemo. Sigurno zato što i poštujete i cenite srpsku pesmu. Dugo vas godina nije bilo na srpskoj televiziji, zna se iz različitih razloga, posebno političkih, jer niste pripadali nijednoj stranci. Kako gledate na današnje promene u Jugoslaviji? Smatram da umetnici ne treba da budu pripadnici ni jedne političke partije, mada za sebe mogu reći da sam iskreno se nadala ovim promenama, svim srcem bila svih ovih 10 godina uz ove ljude koji su sada to napravili. Međutim, bit ću njihova i dalje najljuća opozicija i njihova ukoliko ne budu ispunili moja i narodna očekivanja. Vi ste jedan od retkih pevača koji to izjavio. Uglavnom svi znaju da se prišlihtaju malo i novoj vlasti. Počeo od Goluba Prevrtača kojih znamo, ali nećemo ih imenovati da ne bi bilo sada dok ste vi u vašem prisustvu da imenujemo neke kolege ili što bi rekli naši ljudi sa sela da ih imentujemo. Ali u svakom slučaju ima vas dosta u Evropi, posebno u Nemačkoj. Čemu zahvaljujući? Zapravo, zahvaljujući čemu ste ovde i ko vam pomaže da se na zapadnom tržištu pojavljate češće? Evo, možda ćete se čuditi, ali ovo je sušta istina. Prošle godine sam naime za Juve Komerc izdala ploču i prvi put posle 15 godina moje duge karijere, snimajući ploče, prvi put se pojavila na satelitskom programu. I zahvaljujući Juve Komercu, koji afirmiše, znamo, neke druge ritmove i na kraju krajeva nikad nisam želela da blatim nešto što drugi ljudi rade. Prihvatam sve ono što prihvata naš narod, ima jako dobrih pesama. Zahvaljujući Juve Komercu, za mene je saznala naša dijaspora. Zorice, da kažemo, da ništa, nije to diverzija Milana Tešina, nema veze, ali to se događa. Zorice, gde te možemo očekivati osim Hamburga, u drugim delovima gde su to zapravo neka mesta gde ćeš ti nastupati, da najavimo gledaocima? Gde ćeš dolaziti i kad ćeš opet doći u Hamburg? U Hamburg ne znam. Kad ponovo ljudi budu želeli da me čuju, ja ću se vrlo rado odazvati. Inače, u Ahenu ću najverovatnije nastupati, to je južnije, povodom 8. martovske zabave. To je ono što je izvesno što se Nemačke tiče. Inače, ranije 10. februara nastupam u Đevđeliji, u Makedoniji, na zabavi isto naših udruženja Srba. Da ne bude što je južnije, to je i tužnije, ali u svakom slučaju mi u ime televizije Dobra zemlja, našeg programa iz Hamburga, želimo sve najbolje u Nemačkoj, da te ovde ljudi što više prihvate, zapravo kažem, već ste prihvatili pre 15 godina,
ali trebalo je obnoviti neke stare korene, ali tako, da bi se čovjek setio dobre prave muzike, a nadamo se da ćeš uskoro doći kod nas u naš studio. Veoma mi je drago, još jednom želim da pozdravim gledaoce televizije Dobra zemlja. Stvarno mi je zadovoljstvo što sam imala čast da vas pozdravim, vas takođe, drago mi je i drugi put. Ja se nadam i moram da priznam da ste jedan retko koncentrisanih pevača koji ume da ponovi ime televizije na kojoj gostuje. Hvala vam. Hvala i vama. Ovih dana je u Hamburgu boravio otac Ljuba Stojanović, inače jedan od najmlađih profesora teologije na Bogoslovskom fakultetu u Beogradu, a mi smo ga tom prilikom zamolili da nam da jedan kratak intervju, da porazgovaramo na temu pravoslavlje u dijaspori i evo, čujte šta je on rekao na tu temu i kako je uopšte izgledalo u crkvi, znači on je gostovao, samo da kažem, u vreme proslave Svetog Save, pa tako, eto, kažem, iskoristili smo priliku da budemo sa njim. In Hamburg zu Gast war Pater Ljuba Stojanković, der auch Theologieprofessor ist und uns ein Interview gegeben hat, in dem er sich mit dem Glauben und der Jugend und generell mit der Kirche auseinandersetzt. Profesor Bogoslovskog fakulteta iz Beograda, inače najmlađi profesor, predavač, ako mogu tako da kažem, kako to od u Nemačkoj popularno kažu, ali pred svega profesor teologije. Recite, molim vas, kakvi su vaši utisci, povodom svih ovih događanja vezanih pre svega za, ako mogu tako da kažem, jednu novu svetlost u srpskom pravoslavlju, jer crkva do sada baš i nije bila tako istaknuta, posebno u dijaspori? Pa hvala Bogu, crkveno pamćenje je uvek živo i kada je crkva u pitanju, crkva svoju misiju neprestano čini, kada se zruži liturgija i narod sabira, nezavisno od broja crkva dakle živi. Međutim, ne možemo da kažemo da nas ne interesuje da svaki čovek bude u crkvi, naravno ne na silu, nego po sili svoga opredeljenja i svoje slobode. Tako da, kažem, sada se zaista neki novi tokovi, tako da kažem, stvaraju, ostvaruju i to je lepo. Međutim, još mnogo toga treba učiniti, jer opasno je i kada čovek stane. Jer mi smo imali tu situaciju, pola veka smo izmišljali neke datume i onda smo stali i samo pričali kako je to nekada bilo. Suština crkvenog života jeste u dinamici, da se stalno svi usavršavamo, napredujemo. To je crkveno pamćenje. Nije crkveno pamćenje sabiranje nekih događaja iz prošlosti i stalna lepa priča o onome što je bilo ranije. Crkveno pamćenje je sabiranje onoga što je bilo, onoga što jeste i onoga što će biti. Jedno stalno promišljanje, jedna stalna odgovornost čovekova, tako da kažem, mene baš upravo to raduje što se ovde sabira na jedan divan način i prošlost i sadašnjost i budućnost i vidi se perspektiva jednoga naroda, crkvenog naroda, baš danas na Svetoga Savu koji je jedna duhovna smotra svekolikog srpstva, kada mi pokazujemo jedan čist obraz svoje pobožnosti i kada celome svetu i svakome narodu pokazujemo da zaista imamo mnogo stvaralačkoga u sebi. Po vašem mišljenju, koliko sada narod u dijaspori je, ako mogu tako da kažem, kao što rekao ste vi sami, osvešćen, znači koliko on sada zapravo istinski shvata veru u pravoslavlje i koliko se vraća svoje pravoj veri koja je sigurno bila nepravedno zapostavljena, koliko u Jugoslaviji proteklih 50 godina, toliko Boga mi u dijaspori? Jeste, pa evo vidite, ovde u Hamburgu vidimo novi bogoslužbeni centar, dakle crkveni život se sada formira na onaj pravi način, usklađuje se, ustanovljava se bogoslužbeni prostor, tu se ljudi sabiraju, to nije više samo neko folklorno sabiranje oko neke tradicije, nego jedno sabiranje u liturgiji, jer liturgija sabira sve narode. Znate, van liturgije narodi kada se razbiju na tradicije, onda je velika opasnost da se narod pobuni protiv naroda i da dođe do sukoba tradicija. U hrišćanstvu, u hrišćanskoj liturgiji crkvenoj vidimo upravo da se na jedan pravi način afirmišu te razne tradicije raznih naroda i kada dolazi do jedne punoće, dakle jednog liturgijskog sabranja. Jedan narod koji prepoznaje sebe po svojim bogoslužbenim mestima zaista pokazuje svoju zrelost, pokazuje svoje opredeljenje i mislim da upravo u ovim vremenima, naravno odgovornost je na svima mnogo velika, ima nade, ima budućnosti i mislim da smo ipak iskoračili. Ovo je još uvijek prvi korak, a put je još dugačak, nikada ne treba da stanemo i dobro je dokle god budemo tako imali tu odgovornost i svest. Ako se budemo nekako opustili i mislili sada je ovo dosta, mi smo sada sve trasirali, bojim se da ćemo onda da posrnemo. Ali ako sada budemo u tom dinamizmu, u toj sveštenoj napetosti, to jest budnosti, onda ćemo prevazići i svaku ravnodušnost i svaki fanatizam. Imaćemo jednu zdravu revnost.
Znači ipak treba udubljivanje u svoju veru i malo je ipak bolje analizirati, a ne samo onako površno reći dođem u crkvu, zapalim sveću i sve je rešeno. Jeste, jer punoća crkvenog života jeste u jednom zajedničenju, u molitvi, u pričešćivanju, u ispovesti, u jednoj pokajnoj disciplini. Ne samo dođem, upalim sveću i kažem daj mi Bože ovo ili ono. I sada prosto eksploatišem Boga, u stvari sebe ponižavam, prosto sebe lišavam stvaralaštva. Znate, ako Bog može sve da uradi, može za nas sve da uradi, ali neće bez nas. I to je lepota te slobode koju je Bog dao. On nam je dakle dao sve, ali nam je dao da mi to primimo. Dao nam je da se u tome neprestano ostvarujemo. Ne sada vi radite svoje, ja ću svoje, nego hajdete da se zajedno ostvarujemo. Tu je ta pasivizacija opasna. I prvi korak jeste čovjek krene onako od paljenja sveća. To je dobro, ali je nedovoljno. Pa onda od slavljenja krstnih slava. I to je dobro, ali još uvijek nedovoljno. Pa onda postovi, to je sredstvo, to nije cilj. Pa onda ispovest, pa pričešće, pa onda imam razloga zašto postim, zašto se pričešćujem. Prevazilazim strah od smrti, strah od nestajanja. To je suština hrišćanskog života, vera u večni život. Ako čovjek to eliminiše, taj strah, jer svi strahovi ljudski počivaju na strahu od nestajanja, na strahu za telo. A hrišćani ako veruju u večni život, a veruju, onda zaista imaju jedan optimizam, imaju razloga zašto da oproste. Jer znate, ako svedemo sve na kratke mere života, onda jednostavno ljudi se bore za prostor svoj, za mesto pod suncem i tako dalje i tako dalje. Ali ako sada imamo jedan odnos drugačiji, onda izgrađujemo odgovornost. Znači ne živim samo do groba i ne nestajem onako bez traga, pa baš me briga šta će biti, nego sam odgovoran, znači treba stati pred lice Božje, odgovarati za ovo što smo učinili i to nas sada budi da zaista stvaralački i ovaj život u kome živimo ne podcenjujemo, ne unižavamo, ne odbacujemo, nego da ga na pravi način primimo. Onda tako onda znamo zašto slavimo Božić, šta to znači Bog se rodio, zašto slavimo Vaskrs, Hristos je vaskrsao i mi sa njim se vaskrsamo. To je vera, to su dubine vere. Do toga čovjek ne može na prečac doći. To je jedan proces i do toga treba postepeno dolaziti. Koliko sam ja shvatio, vi ste na jednom malom gostovanju po Nemačkoj. Vidim da ste ovde, imate dobre utiske iz Hamburga. A gde ćemo još moći vidjeti zapravo, gde će moći naši ljudi u dijaspori da vas vide u drugim gradovima Nemačke na vašim predavanjima? Pa za sada je to još samo Berlin. Ako Bog da, večeras ima Akademija 18 časova, a sutra Sveta liturgija i to je u stvari to. A vidjet ćemo kasnije, zaista mogu da kažem da sam na neki način obradovan. Nisam iznenađen, ja sam i očekivao ovo, ali sam obradovan da su se moje očekivanja ispunila i više od toga, da zaista ovaj narod prepoznaje sebe, izgradio je dobar odnos u sebi, izgradio je dobar odnos prema svojim komšijama i samo bi jedan apel svima da je dobro sve to što se sa svima usklađujemo i to poštujemo i uvažavamo i naravno stanovanje ovdje podrazumeva i znanje jezika, ali bi apelovao na roditelje da svoju decu uče srpski jezik. Jer ako izgubimo jezik, ako se vere odreknemo, ostajemo belosvetski beskorenovići, ljudi bez identiteta i neće nas niko ceniti. Jer svi nas prepoznaju kao pravoslavne Srbe koji imaju svoj jezik, koji imaju svoju kulturu i to ne ugrožava ni jednu zemlju, ne ugrožava ni jedan drugi narod, ali nemojmo ni mi sebe ugrožavati zaboravom. Ja vam se zahvaljujem, nadam se da će vaš apel stići do onih kojima je upućen, jer kao... Posle ovako ozbiljnijih tema predlažemo da vidite malo muzike, jedan kratak muzički pretrag, pa se opet vraćamo u studiju. Sie singen jetzt ein wenig Musik und dann sind wir auch gleich wieder für Sie da. Vidiš li onu reku zelenu,
dušu malenu, gde beli vableni još mirišu. Moja je prva ljubav i sada tu, ja još pamtim nju. Vidiš li onu reku zelenu, tamo gde divlje ruže cvetaju, moja je jedna suza pala tu, žaleći ljubav nevraćenu. Vidiš li onu reku zelenu, tamo gde divlje ruže cvetaju, moja je jedna suza pala tu, žaleći ljubav nevraćenu. Vidiš li onu staru jabuku i pod njom jednu klupu malenu, moja je majka nekad sedela tu, ja još pamtim nju. Vidiš li onu staru jabuku i pod njom jednu klupu malenu, moja je majka nekad sedela tu, ja još pamtim nju. Vidiš li onu reku zelenu, tamo gde divlje ruže cvetaju, moja je jedna suza pala tu, žaleći ljubav nevraćenu. Vidiš li onu reku zelenu, tamo gde divlje ruže cvetaju, moja je jedna suza pala tu, žaleći ljubav nevraćenu. Ovih dana je u Srpskom humanitarnom društvu, organizacija koja postoji već duže godine i koja je mnogo toga uradila po pitanju humanitarne pomoći, održana slava ili, bolje rečeno, sečenje slavskog kolača, na kome su prisustvovali mnogi viđeni ljudi iz dijaspore. I mi smo tom prilikom iskoristili mogućnost da se sretnemo i sa predsjednikom humanitarnog društva, gospodinom Neđom Vasiljevićem, koji je, kao što znate, bio operisan, pa jedno vreme bio na bolovanju, ali opet se povratio u staru formu. Pa smo ga zamolili malo da popričamo o jednom vrlo akutnom problemu i zapravo jednoj temi koja je ovih dana, ako tako mogu da kažem, izazvala i malo negodovanja u humanitarnom društvu. Naime, mnogi su zaboravili da treba pomoći i da se treba organizovati i grupisati u humanitarno društvo, jer postoji velika opasnost da se ovo društvo ugasi, zapravo da se prostorije ovog društva iz razloga finansijske, naravno, u jednom trenutku možda i izgube. Pa smo, eto kažem, iskoristili priliku da popričamo sa Neđom Vasiljevićem, a ujedno smo malo snimili i detalji sa proslave pre same slave, jedne muzičke večeri na kome su također naši družili, bilo lepo. Pogledajte. Im Zuge der Feier des Serbischen Humanitären Vereins haben wir auch ein Interview mit dem Präsidenten dieses Vereins erhaschen können, mit Herrn Neđo Vasiljević, der uns Aufschluss über die Arbeit dieses Vereins geben wird. Sehen Sie nun den Beitrag. Blagosloven Bog naš, segdaninje i prisno i vo vijek i vijeku. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoje na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne vedi nas iskušenja, no iza nas od zla. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Bog Gospodi javisja nam, blagosloven gradivo imja Gospodnje. Bog Gospodi javisja nam, blagosloven gradivo imja Gospodnje. Bogorodice priježno ninje pritecem grešni, smireni, pripadem pokajani, zovuše iz glubini duši. Vladičice pomozi na ni milosredovavši,
Počti si, a pogibajem od množestva pregriješeni, ne otvrati tvoja rabiši, ja jedinu nadeždu imam mi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i ninje i prisno i vo vijek i vjekova mi. Milosrdija dveri otveci nam, blagoslovena ja, Bogorodice, nadjejuši sja na tja da ne pogibnem, no da izbavim sja toboju od bijed. Ti boje si spasenije roda hristijanskago. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hleb, pšenicu i vino Duhom Tvojim svetim, sada svagda i u sve vjekove vjekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hleb, pšenicu i vino Duhom Tvojim svetim, sada svagda i u sve vjekove vjekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hleb, pšenicu i vino Duhom Tvojim svetim, sada svagda i u sve vjekove vjekova. Amin. U slavu i čast sveti trijeraraha prinosimo Ti, Gospode Bože, žrtvo svesrdno pred nebesni Tvoj žrtveni. Amin. Svjati mučenici, že dobre stradavšestvovaše i vjenčaše sja, molite svjako Gospodu, pomilovati sja duša naših. Slava Tebi je, Hriste Bože, apostolom pohvalom, učenikom radovanijem, i že propoje Trojica jedinosušna ja. Isaije likujeva im je očevje, i rodi Sina Emanuila, Bogaže i čelovjeka, vozdog imja jemu, Jegože veličajuše Djevu blažaje. Jegože veličajuše Djevu ublažaje. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, molitvami sveti trijerarha milostive, očisti množestva sogrešeni naši. I ninje i prisno i vo vijek i vjekova amin. Molitvami Bogorodici milostive, očisti množestva sogrešenim našim. Čestitam vam današnju vašu slavu, vaše zaštitnike, sveta tri jerarha, svetog Vasilija Velikog, Grigorija Bogoslavljana Zlatoustoga, koji naša crkva zajedno slavi u jednom danu sutra. Neka vam je sretna i Bogom blagoslovena ova slava, neka blagoslovi vaših zaštitnika budu ove godine izliveni više nego do sada. Na sve vas, članove ovog društva, da u toku ove godine postižete još veće rezultate nego što ste to činili do sada. Iako Bog da Bog i vaši zaštitnici doliju u kandilo vaše vere i snage još malo mogućnosti da istrajete u onome što ste započeli i da, ako Bog da, i vidimo i procvat još veći ovog društva s obzirom na sve ove okolnosti koje kruže ovih posljednjih meseci. Neka blagoslov Božji bude na vama i neka vam podari i uzvrati za sve ono što ste do sad učinili, za društvo, za sebe, prvenstveno vašu dušu, za duhovne vaše vrednosti i za sve one kojima ste pomogli. Neka vaša pomoć i dalje bude usmjeravana i rađena još sa većom ljubavlju
kao što ste to i do sada činili. Neka sretna bude i Bogom blagoslovena slava, gospodinu Peri kao kumu ove slave, velika zahvalnost i neka Bog i njegovoj porodici podari sve ono što je najbolje u ovom životu, a također čestitamo i kumu za iduću godinu, gospodinu Dragi, da dočekamo da i iduću godinu proslavimo u većem i broju i u što većem i boljem slavskom raspoloženju. Gospodin Edo Vasiljević, predsjednik Srpskog humanitarnog društva u Hamburgu. Evo jedna lepa proslava večeras u humanitarne svrhe, a u nedelju, kao što znamo, bit će naravno i proslava slave, to je tradicionalna proslava u humanitarnom društvu. Pa malo da popričamo i o tome šta je urađeno u proteklih godinu dana i šta se namerava uraditi u sledećih godinu dana. Pazite jedna stvar, kao prvo, evo mi večera držimo tu humanitarnu zabavu. Donešena je odluka da damo ratnoj siročadi djeci koja su ostala i jedno bez roditelja i dvoje, što ti ja znam, ali međutim, kao što vidite, to nešto nije baš u red, nema neke velike posjete. S time smo poslali nešto oko 250 pozivnica da nam dođu za večera, za tu humanitarnu zabavu i naime dobili su poziv za sutra našu slavu koju mi slavimo. Recite mi, zašto je tako mala poseta? Očigledno da nešto tu već ne štima, da je malo interesovanje ljudi. Da li je to samo bilo u vreme dok se davala humanitarna pomoć, a sada kada više toga nema, ljudi su malo odustali? Pa mogu da vam kažem da ima i toga što vi kažete, jer kad je bila ta humanitarna pomoć dok je slata za našu Jugoslaviju i Republiku Srpsku, bilo je jako dosta posjete. Mi smo imali svaku večer za vrijeme demonstracije, imali smo svaku večer možda po 150 članova tude koji su dođeli, spremali materijale, pili i dogovarali se za ujutru, za demonstracije, to sve moguće. Međutim, išlo je, radilo je se da smo mi za 6 mjeseci poslali smo 120 tona humanitarne pomoći za Srbiju. Međutim, sada kako vidimo nešto nije u redu, jer vidjeli smo po ovome kad održavamo disko, vrlo jako malo omladine koja dodi iz kakvih razloga, sam ne znam. A evo vidite i večeras, kao što znate, da jako loše prolazimo, malo je posjete, iz kakvih razloga ne bi znao sam reći, ali sam već prinijetio, ima i tu jedni, kako da kažem, nedostajica kod nas i kod toga našega društva Nikole Tesle, fudbalskog društva Nikole Tesle, koji je do sada isto dodio unazad godinu dana, dodili su ovde, kod nas slavili su sve moguće, održavali su zabave, sastanke su održavali, sve moguće održavali su, nisu nama ništa plaćali, jesu naime kad su držali zabav, plaćali su nam 1000 maraka, to je normalno, jer pošto naša ova sala košta nas 6250 maraka svaki mjesec, mi moramo to da izbrojimo pare da bi ostali čisti. Međutim, nešto je sada došlo tude, odvojila se Crvena zvijezda, odnosno zvijezda odšla od nas, nije Crvena zvijezda, pardon, nego zvijezda, pa evo sad ja sam bio već pola godine osutan u toj Republike Srpskoj, imao sam nekih problema i Nikola Tesla sve više našao prostorije, što to sve nije bilo potrebno. Svi su imali ovde pod ovim krovom mjesto u svaka doba, u po dana, u po noć kad su htjeli, mi smo otvarali salu, što god su htjeli, sastanke, spremali su ovdje, su polazili na igranje fudbala, otuda su dolazili ovde, popilo je se nešto, sve moguće, ali sada nema ništa. Gospodine Vasiljeviću, vaš predlog je bio da u okviru rada humanitarnog društva zapravo okupite sve organizacije, da se svi nađu pod jednim krovom, pa čak i naša televizija, to je bio predlog. Da li ta volja i želja postoji i dalje u radu vašeg humanitarnog društva? Pazite jednu stvar, ja mislim treba da postoji, jer evo slušao sam razum što sad je Nikola Tesla imao godišnju skupštinu, meni je žao što nisam bio na toj skupštini, nisam bio ni pozvan, ali naime nisam samo ja, nego nisu nikoga pozvao, održali su sastanak sami. Zašto i kroz što ne znam ni to, ali je bio moj jedan član tamo koji je pitao što ima razgovarao da je taj njihov predsjednik rekao nama trebaju samo pare. Međutim, ne znam iz kakve. Ide se na tu ideju, moja ideja, ja sam bio, razgovarao sam sa tim trenerom Nikole Tesle i sa nekim fudbalerima i što ti nekim članovima. Najbi bolje bilo da su oni htjeli da pristanu, da ovdje budu, da održavamo zajednički sve
pa da se pare neto podijele, Nikoli Tesli pola, nama pola, pa ćemo razmješti u netu što ostane. Naime, kirija se, to zna se da se to mora sve platiti. Što ostalo 2000, 5000, polovi se Nikoli Tesli što treba, a mi da čuvamo i da šaljemo pomoć našoj ratnoj siročadi. Po vašem mišljenju, kako i na koji način će opstati Srpsko humanitarno društvo, mada svi znamo da treba da opstane, jer u proteklih par godina odavde najveća humanitarna pomoć išla za sve one ugrožene krajeve u Jugoslaviji? Pazite jednu stvar, što se tiče humanitarne pomoć treba da ostane, jer mi smo bili prvi, ja koliko sjećam se, bio sam na tih sastancima, mi smo bili prvi u Njemačkoj sa pošiljkama. Ali, nažalost, sad smo već tude nekako pričukali da se nema te financijske situacije, ali ide se na tu ideju i za mene bi bilo najbolje da se, ako se može, da se stvori ovdje, kao što smo razgovarali o nekim pitanjima, rešavanjem problema, da bi ovdje postao neki srpski kulturni centar. Nije to loša ideja, to je jako dobra ideja i treba se da se složimo s time. Ja ću imati još neki par sastanaka do 25. sada, pa ću razgovarati sa malo većim ljudima, sa našim konzulatima, moramo popričati malo, pa sa crkvom, tako što ti ja znam, sa svim ovim, s Nikolom Teslom, šta bi bilo najbolje da uradimo da bi ovo opstalo, jer ako ovo izgubimo, ovu naše prostorije, više nikad neće naći ovakvih prostorija. Evo da i mi u ime naše televizije apelujemo da se svi okupe i da se vrate ovde, što se kaže, pod okrilje Srpskog humanitarnog društva koje se trudi i želi da pomogne onima kojima je pomoć neophodna. No, na naš razgovor nećemo staviti ovde tačku. Mi ćemo i posle vaše godišnje skupštine razgovarati o ovom problemu, ali vas ja molim da vi najavite u 24. zapravo 25. je i godišnja skupština, ali tako? Jeste. Mislim da bi i vi tude mnogo djelovali kad bi htjeli i hoćete, vidim da imate volju i želju da nam pomognete, da i vi ovdje stupite u tu pa da se ovdje nešto daje, da se vidi preko televizije šta Hamburg posjeduje, jer Hamburg posjeduje jako lijepo, ovo Srpsko humanitarno društvo jako lijepo mjesto posjeduje, da bi mogli i vi nešto da učinite tude i voljni ste, znam kad ste kodom došli da ste na tu ideju, međutim naši su ljudi i vama su govorili ovako, ono, tamo, vamo i vi ste bili, tako rekuće, nesigurni, kad vam svako nešto priča, vi niste bili stabilni, ne znate sam što da uradite, jer vidite, ovaj priča ovo, onaj priča ono, ali ja vas poznam, koliko poznam vas, 5-6 godina koliko vas poznam, međutim, to bi najbolja ideja bila da i vi ovdje s nama dođete fino da održimo sastanke koju bi svako ima svoj plan rada, koja je bila najbolja ideja, koja je bio najbolji plan da se to napravi i da se izađe sa tim planom i da se radi to dalje, da ostane ovo društvo. Ana, meni se čini da će od ovih mandarina slušati. Da. Sve vam predlažemo, poštovani gledalci, da ne pojedete mnogo mandarina, nego da obiđete, da otrčite jedan krug oko kući, bit će vam bolja kondicija. Naravno, kao ja, ako ne izgledate, meni rekoše da sam u šalji malo moje kolege više kao Pavarotti, ne zbog glasa, nego zbog divljine, obećao da ću smršiti u sledećoj emisiji. No, vratimo se opet ozbiljnim temama. Prošle nedelje su osveštene prostorije naše televizije. Taj čin je, ako mogu da kažem, obavio protoijerej Dragan Jovanović. I ja mu se puno zahvaljujem naše redakcije. Pa pogledajte kako je to izgledalo. A posle toga vam odmah u nastavku preporučujemo da pogledate intervju sa gospodinom Božom Petrovićem, logorašem, koji je nama se obratio u našoj redakciji sa željom da apelujemo na one koji su njegovi vršnjaci koji su preživjeli pakao logora, da dođu i da mu se jave, da osnuju zajedničko udruženje iz prostog razloga što su nemačke vlasti odlučile da jedan deo finansijskih sredstava daju logorašima kao znak dobre volje za sve ono što su oni doživjeli od 1941. do 1945. Sie sehen jetzt noch einmal die Segnung dieses Hauses und gleich im Anschluss daran ein Interview mit dem ehemaligen KZ-Häftling und Zwangsarbeiter Božidar Petrović, der sich für Entschädigung für die geleistete Zwangsarbeit hier in Deutschland einsetzt. Blagosloven Bog naš sada svagde i sve vijekove vijekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja kao i na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim.
i ne uvedi nas u iskušenje, nego nas izbavi od zloga, jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada svagda i u sve vjekove vjekova. Amin. Bog Gospodi javi sja nam, blagosloven gradivo imja Gospodnje. Bogorodice prilježaninje, pritecim griješni i smireni, pripadem pokajani za uše izgubini duši. Vladičice pomozi nam i milosrdovavši, pošti sja pogibajem od množestva pregriješenim. Ne odvrati Tvoja rabići, Tjavo jedinu nadeždu imam i. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, milosrdija dveri otverzi nam, blagoslovena ja Bogorodice, nadjejuši se na Tja da ne pogibnem, no da izbavim se Toboju od bijed. Ti bojesi spasenije roda hristijanskago. I Gospodov Ti se nam slišanje svjatog evangelija mir svijem, i duhovi Tvojemu. Po vremi ono zide Isus svoj Jerusalim, ježevo Jerusalim je na oče kupjelim, jaže glagoljace jereski vitez da pjat pritvor imuši, tije sležaše množestvo poljaši, slijepi, hromi, suhi, čajuši diženja vodi, angel Bogospodnje, odjaše vonj odmušaše vodu, iže perve vlazeše po odmušeni vodi zrabivaše, jacim že nedugom održim bivaše. Slava Tebi je, Gospodi, slava Tebi je. Mirom Gospodu pomoli se, Gospodi pomiluj. O svišnji mire, zdravije, spasine duš našim, Gospodu pomoli se, Gospodi pomiluj. O ježo svjatića vodan sim, siloju, djejstvijem, najtijem svjetagu Tvojega duha, Gospodu pomoli se, Gospodi pomiluj. O ježe priti na vodu siju, očistitenom presvrštvenija Trojsi djevstvu, Gospodu pomolim se ja. Presvjatoju, prečistoju, preblagoslovenu, slavnu Vladičicu našu Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju, so svjemi svijatim i pomjeruše sami sebe i drug druga, i ves život naš Hristu Bogu predadim. Tebe, Gospodi. Jako Tebe podobaje svjaka slava, čest i poklonjenje Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, ninje i prisno i vo vijek i vjekov. Amin. Sinu i Svjatomu Duhu, ninje i prisno i vo vijek i vjekov. Amin. Vo ime Otca i Sina i Svjatog Duha. Amin. Okropljeni vode sija, svjašenija bjegstva da pretvori sija svoje lukavo i bjesoskoje djestvo. Amin. Blagosilja se, osvećuje se domove kropljenjom, osvećeno vodom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada svagde u sve vjekove vjekova. Amin. Blagosilja se, osvećuje se domove kropljenjem, osvećeno vodom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada svagde u sve vjekove vjekova. Amin. Blagoslovljaj se dom se i pomazanijem svjatago Eleja Segovo imja, Otca i Sina i Svjatoga Duha, ninje i prisno i vo vijek i vjekov. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek u sve vjekove vjekova. Amin. Blagosilja se i osvećuje se dom ovaj. Spasi, Gospodi, ljudi Tvoja i blagoslovi dostojanije Tvoje. Pobjedi svijek pravoslavnim hristijanom našim, nas oprotivnija darujaj i Tvoje sohranjajaj krestom Tvojim žitejstvom. Premudrost Hristos, istiniti Bog naš, molitvama prečiste Vladičice naše Bogorodice, Svetog Arhangela Mihajla i svi sveti Tvoji pomiluj i spasi nas kao blagi i čovjekoljubivi. Amin. Dragi Savo, Ivane, Dejane i Jana, nek vam bude ova večerašnja molitva ovdje u vašem domu, u vašem studiju, u vašoj kući i našoj kući, neka bude na radosti, na zdravlju, na spasenje. Neka milostivi Gospod pošalje svoga anđela čuvara da vam podari svoju zaštitu i da vas pazi i čuva, da vam pomaže da sav svoj posao koji ovdje radite, da bude na korist ne samo vas, nego na korist svih nas. Neka ova kuća i ovaj vaš studij, ovaj naziv koji nosi, jer kaže se dobra zemlja, sama riječ govori da
ono što činite da je na dobro, da treba da bude na dobro svih nas, neka dalje bude pre svega praćen i propraćen Božji blagoslovom, jer ovaj posao koji vi radite od jedne opšte stvari, neka zaista Gospod Bog podari vam snage, uspjeha da taj posao činite i radite u granicama svih svojih i fizičkih i duhovnih mogućnosti. Neka vam bude Gospod Bog na pomoći, neka vam podari zdravlje i svako dobro. Amen. Bože vam. Nek ste živi i zdravi. Nama u studiju je gospodin Božidar Petrović, bivši logoraš od 41. do 45. godine i moram da priznam da me iznenadila vaša želja da uputite jedan apel svima onima koji su vaše godišta, koji su proživjeli sličnu situaciju koju vi. Po čemu se radi, najme, recite nam? Radi se o tome, pogotovo onih zarobljenika koji su posle završetka rata, to je kada su Nemci okupirali Jugoslaviju, da su nas zatvarali kao civile na ulici i na putovima gde su nas sretnali i tako nas doterali u logor kao civile i tu smo bili kao zatvoreni i na neke radove, opravljanje puteva i tamo zgrada i koješta razne stvari i da su nas onako sa nekim neprijatnim postupkom zostavljali i dostavljali nas pogrdnim rečima, skrdili i tako, i da su nas tu zadržali i posle toga jedno vremena, mesec i po dana ili dva, oni su nama kazali da mi moramo da uzmemo uniforme, da obučemo uniforme i tada su nas, kada su Rusiju napali, poterali nas u Nemačku, deportirali su u Nemačku na prisilan rad. Recite mi, koliko dugo ste bili na prisilnom radu u Nemačkoj? Pa kažem, od 1941. do 1945. kada se rat završi u maju mesecu. Da li je kasnije postojala neka inicijativa ovde u Nemačkoj da se određeni deo novca za sve ono što ste vi radili za nemačku privredu kao ratni zarobljenik zapravo, jeli kao internirac, ako mogu tako da kažem. Kao deportirac. Deportirac zapravo, jeli? Deportirac. U stvari internirac, oni su nas tako... Da, internirali iz Jugoslavije u Nemačkoj. Da li je u to vreme već postojala inicijativa da vam se neka finansijska pomoć pruži? Pa bilo je o tome razgovora, reči. Bilo je ljudi koji su to preduzimali, ali to je vrlo... Mali broj, je li tako? Broj je naš ljudi bio dosta veliki, ali oni su to uvek odlučivali da se to treba nama neka opšto da dodeli. Pa evo, svi koji čuju vaš apel, kome mogu da se javi, na koju adresu i recite mi sa severa Nemačke sigurno da pozivate znači sve one koji su bili vaše kolege, ako mogu tako da kažem, nažalost u to nesretno vreme, no znači vaša adresa i broj telefona, pa nadamo se da ćete imati i osnivanje tog društva ovde. Pa moje ime, kao što znate, Božidar Petrović, stanujem u Hamburgu, Waldvogtaj Weg 4E. Vaš broj telefona? Broj telefona 004 550 8924. I evo... Puste su sada
sledeći prilog, da kažem da će 24. u Srpskom humanitarnom društvu s početkom 20 sati biti veliko muzičko veče, gostovaće zvezda narodne muzike, kako to popularno kažu, narodnjaci vole tako da ih reklamiramo, jeli? Boki Đorđević. Momak koga mnogi devojke vole da vide u Hamburgu i pevač koji stvarno redi glasa koji posjeduje. Znači 24. je muzičko veče sa Bokijem Đorđevićem i njegovim orkestrom, a 25. godišnja skupština Srpskog humanitarnog društva. U ime Srpskog humanitarnog društva ja vas slobodno mogu pozvati da svi vi koji ste članovi skupštine dođete i prisustvujete čujte me, sad možda kažem zabavi, ali nećete mi zaveriti, da prisustvujete godišnjoj skupštini iz prostog razloga što se mnoge stvari moraju rešiti. Kažu da će doći do nekih određenih promene, nekih određenih pomeranja, ali potom vidjet ćemo. Znači 24. je zabava u Srpskom humanitarnom društvu, a 25. godišnja skupština. Očigledno da će biti mnogo toga raščišćavanja, ali poželimo sreće našim prijateljima u Srpskom humanitarnom društvu. Wir wollten nur noch einmal bekannt geben, dass am 24. Februar ein bunter Abend im Serbisch-Humanitären Verein stattfinden wird. Das Ganze beginnt so um ca. 20 Uhr. Natürlich wird der ganze Abend mit Musik untermalt werden. Daraufhin am 25.02. findet auch die Jahreshauptversammlung statt, worin eine Bilanzierung der Arbeit des letzten Jahres erfolgen wird. Od jednog do drugog, od ruke do ruke, preživljavaš pakao, doživljavaš muke. Od jednog do drugog, od ruke do ruke, preživljavaš pakao, doživljavaš muke. Otkad si me ostavila, život piše tužne priče, ljubiš samo one momke, one što na mene liče. Otkad si me ostavila, život piše tužne priče, ljubiš samo one momke, one što na mene liče. Od soba hodaš, sazdala od stakla, prebrzo si stigla od raja do pakla. Od soba hodaš, sazdala od stakla, prebrzo si stigla od raja do pakla. Otkad si me ostavila, život piše tužne priče, ljubiš samo one momke, one što na mene liče. Otkad si me ostavila, život piše tužne priče, ljubiš samo one momke, one što na mene liče. Svi se oni lažu i duša ti mene, ni u jednom od njih nećeš naći mene. Svi se oni lažu i duša ti mene, ni u jednom od njih nećeš naći mene. Otkad si me ostavila, život piše tužne priče, ljubiš samo one momke, one što na mene liče. Otkad si me ostavila, život piše tužne priče, ljubiš samo one momke, one što na mene liče. Otkad si me ostavila, život piše tužne priče, ljubiš samo one momke, one što na mene liče. Otkad si me ostavila, život piše tužne priče, ljubiš samo one momke, one što na mene liče. Minut po minut, polako se približi smo kraju našeg večerašnjeg izdanja emisije. O sportu nismo govorili ovaj put, počela je tek sezona sportska, bilo je zime, bilo je loših stvari. Biće mnogo informacije o sportu.
U svakom slučaju, ja vam želim jedno lepo, prijatno veče, u nastavku večeri, naravno, pošto je tek 22 sata. Uživajte, nađite se sa svojim prijateljima, bit će vam mnogo lepše. Nemojte biti sami, kažu ne valja biti sam. Lepo je u društvu. Ja, liebe Zuschauer, wir sind schon wieder am Ende unserer Sendung angelangt. Wir danken Ihnen nochmals, dass Sie eingeschaltet haben und unserer Sendung wieder gefolgt sind. Wie immer haben wir uns bemüht, auch für Sie dieses Mal ein interessantes Thema oder beziehungsweise mehrere interessante Themen parat zu haben und ich hoffe, dass wir damit auch Erfolg hatten. Somit sage ich dann auch Tschüss, bis die Tage, schönen Abend noch und wir sehen uns. Tschüss.